Ćao dragi ljudi i dobrodošli u novi nedeljni vlog. Kao što se da videti, oko nas je sve zabelelo i prelepo je kroz prozor, a napolju baš i nije toliko prelepo. Ja generalno ne podnosim da hodam po ovoj bljuzgavici, hvala Bogu poledice nema, ali ja sam ekspert za padove na ledu, tako da nadam se samo da se to neće desiti dok držim kameru, s obzirom da mi se ne kupuje nova kamera sada. Uglavnom, ja sam krenula kod Nataše da se ofarbam i ošišam. Kosa mi je malo u lošijem stanju, to jest krajevi, čini mi se da sam je dosta istretirala tokom decembra sa klipsama, tako da vidjet ćemo što će reći Nata. Idem da uradim pedikir, možda manikir i to je to. Onda nastavljamo sa ovim danom, pa vam se javljam. Kakav početak nedelje, ljudi. Ljudi, moji tašica, plašica me je ošišala. Nije paž, ali skoro da jeste. Htjela je da mi skrati šiške i sad mi je ubacila rovca da bih možda mogla da ih skratim. A vidite njenu kosu. Nataša, je to sve tvoje? Ne. Jeste, tvoje je, ti si to kupila. Ja. Ali ljudi moji, morali smo baš da je skratimo zato što ona, mnogo je popucala i vjerovatno je od klipsi i tapiranja i svega što sam joj radila u decembru, tako da idemo iz početka. Znate gdje sam kada vidite ovu predivnu terasu. Došla sam kod Darija da nahranim njegove mačke, pošto je on otišao kod mame i onda ih ja čuvam svaki dan. Iako mi je zabavno sa njima. Ovo je inače Balin prvi snijeg i mene živo interesuje kako će ona ovdje doživi sada. Pa šta je to tu, Balin? A? Šta je to tu? Šta je to tu, Balin? Pogledajte pritom koliko je lijep pogled sa njegove terase. Bukvalno predivan. Da li mi to jedemo, snijeg? Hladno, a? Hladno, hladno. Nećemo mnogo da budemo na polju. Inače, išla sam do zdrave hrane. Dugo nisam jela ovaj moj jogurt, koji je jel kao grčki tip jogurta, samo biljni. I kupih moja dva omiljena sendviča, moram da vam pokažem. Meksički burrito, fantastičan je. Njega ću sad odmah da pojedem. To mi je kao neki ručak, s obzirom da sam doručkovala baš slabo nešto. I ovaj burger, njega od uvek volim, ali sad nisam sigurna između ova dva šta mi je bolje. Sve je vegansko, jako zdravo i super stvar da imate onako ili između obroka, ali verujte, može i da zameni obrok. Pre nego što uzmem da jedem i verovatno se isflekam, samo da vam pokažem kosu lepo na ovom svetlu. Dakle, kao što vidite, boja je super ispala, ali morala je Nataša dosta mi skrati. Baš dosta. Jako sam tužna, iskreno. Nije mi dakle žao što imam kratku kosu sada, mislim nije da sam imala neku do dupeta, nego prosto toliko pijem suplemenata, toliko koristim kvalitetnu kozmetiku za kosu i opet to vam govori da kada nešto unutra nije kako treba, džaba sve. Pogledajte moje nokte, izgledaju skandalozno, oni pucaju i dalje, ali ajde, još nešto i rastu, ali zaista su mi nokti užas. I to su nokti, koža, kosa. Jedino moram biti zahvalna na koži, ali to je vjerovatno, eto, jedina stvar na kojoj hvala Bogu da kucnem evo u bilo šta. Nisam primijetila neke promjene koje nisu dobre, ali kosa je najviše istrpela. Ok, i farba mi je i sve, ali vjerujte mi, danas sam pomislila da li ponovo da odem u neku sivkastu korenu, sivkasto brown. Ja nisam voljela, imala sam jedno vrijeme tamno brown koren i to je meni bilo jako duboko i jako nekako sam starije sebi izgledala. Druga stvar, sve te balajaž tehnike izgledaju lepo na dugačkoj kosi, na ovako kratkoj vi više budete brineta nego plavuša. Klipse su sigurno doprinjale tome da malo mi i pukne
kosa nazad, tačno mi je pokazala Nataša gdje je pukla i to je tamo gdje su išle klipse, jer ja sam cijeli decembar nosila klipse non stop i spavala sa njima i to vuče kosu na dole, čvrsto ih uvijek zakačim i prosto sada ću malo da odmaram kosu, stavljat ću klipse samo ukoliko idem da se slikam i neću više dozvoliti sebi ni da spavam sa njima ni ništa. Ali moram i riješiti definitivno svoje probleme zdravstvene. Mislim da je to najveći uzrok ovoga što se sada desilo sa kosom, jer ona nije pukla u korenu, bukvalno samo je pukla i krajevi su mi bili skandalozni. Mislim da ne valja ni što držim previše kosu u punđi. I idemo dalje. Ne možete reći da nije lepo. Ovako stvarno lepo drveće, ovako je bijelo, ali ljudi, ovo hodanje po ovome mrzi. Ljudi, evo me kod kuće, dakle, smrzla sam se. Imam osjećaj kao da snijem vlogmas, jer danas cijel dan palim kameru za svaki svoj korak, ne znam šta mi bi, vjerovatno jer nisam snimala od subote, pa kao sam se zaželjela, možda ne znam. Ali moram da vam kažem, s obzirom da danas ponedjeljak, ja nisam objavila svoj nedeljni vlog, što bi trebalo da se objavljuje nedeljom po mom planu, jer nisam uspjela da ga izeditujem. Unapred se izvinjavam, to jest da unapred se izvinjavam, iako ćete vi ovo gledati tek za 6-7 dana, ali zaista nije bilo šansa da se iskombinujem jer sam ipak bila u Mitrovici. Ovaj vlog koji sad gledate je izašao u nedjelju, nadam se, ako nije, onda stvarno ne znam šta je to moglo da mi se desi, jer zaista nedjeljom želim da budu izbačeni vlogovi. Pola tri, ja završila editovanje vloga, prljala sam oko kao sumanuto, ne znam zašto, pa je ovako crveno. Ljudi, moj vlog koji ste već do sad gledali ima 45 minuta, tako da ću ove nedjelje zaista paziti jer nemam toliko materijala jer predugačko je stvarno. Ali sve u svemu, konačno je završen i idem da spavam. Ja bih jako voljela da mi neko objasni ovo. Dakle, imao mjesta u stanu. Mi je bila na 3 sprata, ali za njih 2 od 3,5 kile ima mjesta. I ne, one su se nagurale u Sofijin transporter, dok Sofija ovdje ispod spava. Ja nemam reči za ovo. Pa dobro, šta vi ovdje radite? Izvini, Sofija. Ćao, bakice. Ćao, Peća. Šta radiš? Blago meni. Pa, blago tebi, nisi u PMS-u. Eto ti, ja sam posao PMS-a. Pa, jel u tvoje vrijeme postojao PMS kod žene? Nije bilo. Dobiješ... Imaš, prestane, kako pre, kako posle, kako, mislim, gluposti se izmišljaju. Nije glupost, pa kako može biti glupost, naučno je dokazano. Da, dokazano, kako nije bilo dokazano moje vrijeme. Ne razmaženi, možeš misli sad sam razmaženi. Razmaženi! Hormoni, pize, materine, arbajt, arbajt, arbajt. Kakav, šta ti je sad to, rad na nemačkom? Imala sam ja trojku iz nemačkog, znam ja šta arbajt znači. Da, pa ja kažem, arbajt znam da znaš. Ja! PVS, sve se to radom. A, tebi je rad lek za sve, očigledno. Najde, bezbe. E, pa vidiš, dragja moja Marija, meni je danas lek za sve hrana. Eto ti, pa tako, jede mi se čokolada predmenstrualno, nervozna predmenstrualno, boli me stomak, dobila sam. E, danas je drugi dan, najgore, rediraj me, besna razdavlja. Dajte vi lepo u pičku materinu. Menzit počeo s vašim, vašim dobom. Ma ne, pa kao ti nisi bila nervozna u tvoje vreme kad treba da dobiješ? Ne, nisam ni znala za to. Išla na posao, radila.
dobila, boli stomak, ajde, puste me kući do taj dan da ne mogu raditi od bolova. Sada radiš normalno i gotovo. Meni je problem dan, dva pre nego što dobijem. Da, koji problem u glavi? Problem da mi se leži, jede mi se sve. Lenjost, to se zove lenjost. Malo mi se gleda film, malo mi se sluša muzika. Malo bi mogla u kafanu, a malo bi mogla i da se sklupčam i gledam u jednu tačku. Zato si najspremnija da gledaš u jednu tačku. Pa, to se zove PMS, nisam to ja, nisam ja za to kriva. Ne, ser. E pa ljudi, PMS je prošao. Jasno vam je što ide posle PMS-a i ne da nisam ni za šta, nego samo ležim u krevetu, nisam neki apetit imala, sad evo imam. Ćevapi inače jedem možda na 2-3 mjeseca, ili su ćevapi ili McDonald's u ovim danima i generalno nije da nešto imam neku želju za tim u drugom periodu osim u ovom. Tako da će ovih 10 sad jako brzo da nestane. Dobro jutro, dragi ljudi. Danas je petak. Ova nedelja i ovaj vlog će vjerovatno pretežno biti snimani tokom vikenda. Kad mene prestane da boli stomak i kada dođem malo sebi. Ja inače ne odustajem od jelke i od novogodišnjih šolja do kraja januara. Baš me zanima kada ćete vi skloniti jelku i kao kad se vraćate u onaj stari mod, s obzirom da vidim da ovi u Americi već uveliko spremaju u obliku srca plate i pojma nemam ti nija šta sve kao Valentine's Day, kad pre ljudi moji još nije ni februar. Dakle, ja sam sinoć ovdje stavila ovsane pahuljice, grčki jogurt, to je onaj veganski grčki jogurt koji sam vam već bila snimila, borovnice, pirinčani sirup, sad se više ne sjećam šta je sve ovdje išlo. Ali tako, neki mix, stavila sam iz DM-a musli i cimet, mislim da je to i moram da se vratim skroz svojoj ishrani, zato što iskreno ljudi, neću da vas lažem sve i svašta sam jela ovih dana, ova 2-3 dana, prijelo mi je, ali s druge strane već mi je dosta, evo, znate ono kad se već zasjetite i slatkiša i svega, tako da ću danas ovo da pojedem, želim malo još da gledam serije i onda ću da pravim plan za sutra. Idem do Darija, idem do pošte i to vam je to. Ja inače ne znam kako vi podnosite te ženske probleme, ja ne baš najbolje. Kutija kafetin menstruala se obavezno popije cela u 2 dana. I ljudi moji, stigoh od Darija, zaboravila sam tamo da ponesem kameru, a ne možete da shvatite kakav haos me je dočekao, tako da ću sutra morati da usisavam i sređujem jer se on sutra uveče vraća, pokazat ću vam šta su mačke uradile sutra kada odem. Sve u svemu, sada ćemo da raspakujemo ove dve trake, sjećate se da sam vas u nekom od videa pitala da mi preporučite trake za vežbanje i ja na kraju naravno uzeh ono što mi je estetski bilo najprivlačnije. Naravno da su mene privukle odmah ove krofnice, ali ljudi, ja moram da vam kažem da ja nisam ovo ovako zamišljala u smislu koliko je ovo čvrsto. Znači, ja sam zamišljala da su te trake gumene. Ajmo vi koji ste već sa ovim trenirali, to jest sa ovim tipom traka, kako god, pišite mi ispod. Ova je medium, a ova je, kako su rekli, heavy. Dakle, heavy će vjerojatno sačeka jednu mjesec dana. Ali prosto nije ni ova baš da je nekako lagana kad sam onako uzela da razvučem u rukama. Vidjet ćemo. Sve svemu drugačiji je materijal, ne znam koliko možete da vidite, a ja sam zamišljala da je to gumeno. Jedna od stvari koje sam sebi zacrtala da ću ove godine da radim je da ću pročitati jednu knjigu mjesečno. Ako može i više, super, ako ne, onda barem jedna knjiga mjesečno i počinjem od knjige koju prošle godine nisam završila i koju tako čitam u nekim etapama, pa moram da se podsjećam šta se desilo i to me jako nervira. Ja nikad nisam bila onaj tip da mogu da pročitam pola jedne knjige pa da započnem sljedeću, jedino ako mi se baš knjiga ne sviđa. Meni se ova svidjela,
ali mi se nije svidjela kao šaptač. Znači, okej mi je, ali čim ja nju čitam ovoliko dugo, znači da nije to baš to. Međutim, evo, dokle sam stigla i sad želim zaista ovih narednih dana da završim ovu knjigu i da mogu da počnem sljedeći deo. E pa, dobro jutro, dragi ljudi. Subota je, znači, tek sam sada malo živnula. Ne znam šta mi je gore, PMS ili onaj sljedeći deo. Vjerovatno PMS, zato što sam tada apsolutno luda i najgora po sebe, a i po druge jadne. Međutim, zaista mi je nekako baš ova 2-3 dana bilo teško, eto, neću sad nešto pretjerano se žalim. Sve svemu, ja kao da sam u ovom džemperu ceo vlog, ali on je toliko topao, a najavili su ovaj vikend da će bude leden, a ja se sad upravo spremam da krenem na nekoliko mjesta. Idem prvo do zdrave hrane da kupim sve moguće koštunjavo što mi fali. Badem, indijski orah, lešnici, tamo ne znam šta sam sve zapisala, zato što treba pravim novo mleko i konačno ću vam snimiti kako pravim mleko u ovom vlogu, eto da se nešto zanimljivo desi. Idem do Darija na usisavanje i spremanje, jer su njegove mačke pokidale njegovu pampas travu. Vidjet ćete kako to izgleda. Evo ljudi, samo da vidite kako to izgleda. Dakle, ovo je taj pampas. Evo gdje je sve završio, komplet po celoj prostoriji i u kuhinju je otišlo i bez svađe mačkice male. Ima ovdje svašta da se sprema, vidim ja. Tata dolazi za jedno 4-5 sati. Tako da do tada moramo ovo da sredimo, da zablista mačka, jel znaš? To ste se uplašile? Neće Dario ništa da primeti. Biće ko novo, jel da, Malena? Brzo ti da vidiš šta se dešava. Joj Bože, Soho, ti si Tiba broj 2. Pogledajte, ona isto leži kao Tiba na radijatoru. Znači, preslatka je. Tamo je mačka, to je Sofija, bukvalno, sakrila se. Jer se boji svega. A Noru, to jest Bali, ne možemo ni vidjeti sad jer ne znamo gdje je. Ona skače na usisivač dok se usisava. Ovdje što vidite je naravno kad Ines pere zube. Znači je bukvalno... ne treba da perem zube u stvarima u kojima ću biti tog dana, ali ovo je majica za spremanje i čišćenje. Tako da svakako danas odmah ide na pranje. Samo da vam kažem, provala sam sve tri ove nove vode. Ruzmarin, bosiljak, čini mi se i nana. Rekla bih da mi je najlepša nana, ne rekla bih, nego 100% nana je prelepa. A taj, da li je bosiljak, znači to drugo nešto, mi se nije svidjelo baš, onako bilo je baš jako. A ruzmarin je negdje najslabiji i okej je. Nije kao što bi Dario sredio i vjerujem da on ovdje pronalazi mali milion mana, ali barem je pod čist što se tiče pampa strave i mačkice, lepotice. Bilo je lepo družiti se s vama ove nedelje. Vraća vam se tata za nekoliko sati, a ja odoh dalje. Inače, kao sijalo je sunce, ali meni ne da je hladno, nego sam sad zahvalna što nosim ovu masku jer mi gre glavu. Ma čija je ova cicajka ovdje? Ona ima ovo grlicu, često je viđam. I često mi se obraća, a baš joj ništa ne fali. Nemam sad hrane. Nemam, ti si mačor, a? Joj Bože, pa nemam, nemam. Joj. Jako si lijep mačak. Jako si lijep, neko te ovdje čuva, imaš ogrlicu. Ja sad ne mogu, jedino ti dam kikiriki i bademe i veganski jogurt. To neće šteti. Joj, što si sladak. Nemoj ići samo za mnom, ostani tu na svojoj teritoriji. Recimo, ovu urmu prvi put vidim u ovom pakovanju. Ja neko ovo probao, poveć se zanimljivo.
neke stvari su se promenile od pre dva sata, tri kada sam vam se javila. Prva stvar koja se promenila je da sam pojela celu ovu bombonjeru do kraja, koju se sećate iz prošlog vloga, ostalo je 5 bombona. Pojela sam jedno kinder jaje i dve kinder čokoladice. Dakle, da, mislim da odatle ova bubuljica i potiče, jel, od svih tih mojih slatkiša. I ja sam skontala da je to to, pre kraj. Znači, moja želja za slatkišima je nešto što može da bukvalno dođe do toga da ja budem kao oni Ameri na onoj TLC televiziji koji bi onako ležali i nosili ih iz sobe u sobu. Ja se uvijek zezam s babom da bih tako voljela da završim kada bih mogla da jedem koliko želim i kada bi me bilo briga za moje zdravlje i za izgled, ali šta je tu je. Jer ja McDonald's i te slane stvari mogu, ali i ne moram. Ali slatkiše, ljudi, bukvalno non stop, ne mogu da pojedem sve od jednom milku od 300 grama, ali lagano mogu da je pojedem u roku od 24 sata, tako se želu da se polako širi i širi, pa onda možete pojesti i dve od 300. Ja sam pisala o tome kako želim od sutra, jel, da krenem sa zdravom hranom, da se vratim svojim zdravim navikama, tečnosti i tako dalje, čajevi, smuti, još uvijek ne mogu, jer da, Ines Nutribullet još nije popravila, ali u ponedjeljak se popravlja i to. I da počinjem sa vežbanjem. Ja bi meni ljudi masovno pisali kako bi oni voleli da napravim challenge. Dakle, ja sam napravila čak i onu pitalicu, do duše nema još ni pola sata kako sam je napravila, ali ajde da vidimo sada koliko je ljudi do sada glasalo da želi da učestvuje u challenge-u i da ga radimo zajedno. Jer ja sam te challenge radila pre ljudi 2 ili 3 godine, i bili su stvarno popularni, ali imala sam mnogo manje pratioca i u jednom momentu mi se učinilo da je to ljudima dosadilo, jer su onda polako svi počeli da prave challenge, što je super naravno i treba jedni druge da motivišemo, a nekako bilo mi je već tu mačka, aj se svi zdravo hranimo, i ja sam se smorila. Sada je 576 osoba reklo da je za, 76 no me interesa, što je super, to je za samo sat vremena. Evo ga, čisto da vidite kako izgleda sad taj moj haos ispod jelke, stvarno on ne liči ni na šta. I zašto, pitate se, su ovi slatkiši na polju, jer sam ja imala juče preključe i naključe napade jela, šećera, kako god. I onda sam rondala ovde, razumete, nisam htjela to pomerem, nego sam rondala da vidim šta sve tu ima, pa tako to vadila i tako to tu stoji. I onda ja gledam, tako sam pojela skoro punu kesu medenjaka, pojela kinder jaja i raznorazne gluposti. Sada će sve to lepo da se skloni odavde, ostaće jelka i dalje, ne želim još da je sklonim, ali sve što se tiče slatkiša će biti raspoređeno po kutijama. Ljudi, ja sam bila otvorila jedan deo ovog The Body Shop advent kalendara za Insta Story. Sada ću da otvorim posljednjih, čini mi se, 12 dana i pokazat ću vam šta se sve u njemu nalazi i također i to da sklonim i te proizvode da složim. Evo, subota večer se pretvorila u raspremanje. Evo da vidite kako ovaj advent kalendar izgleda, zaista je predivan i svaki The Body Shopov advent izgleda divno. I ljudi, raspakovala sam sve, lepo sam složila da mogu da vam snimim i ovdje iz story kako bih mogla sve ovo lepo da rasporedim. Moram da vam kažem da je zaista fantastičan ovaj advent. Ja sam imala i prošlogodišnji i isto je bio sjajan, ali ne znam, meni se čak čini da mi se ovaj više sviđa. Evo, nisam sigurna, morala bih sada da pogledam svoj stari video od prošlog vlogmasa da bih skontala koji mi se više svidio, ali nekako ne znam, baš mi je ovdje pogođeno sve nešto što mi treba. Ovo će biti jedan mini haul gdje hoću da vam pokažem šta je to što sam kupila u DM-u, Univeru, Maxiju, nemam blage veze više gdje sam ulazila, kao neki mini uvod u detoks, to jest, ja to zovem detoks, znači možda je za nekog ovo detoks. Jedna devojka mi je napisala, Ines, prošli put kada smo radili taj tvoj detoks challenge, kako god, ja sam skinula 3 kg,
i što mi je jako drago, ali nekako ja samo želim možda vas da motivišem da pređete na neke zdravije navike. Volila bih ispod ovog vloga, koji će sutra izaći u nedelju, kako znam i ovim ću da ga izeditujem, da mi napišete šta je sve to što želite gledati naredne nedelje. Znači, jedan deo će biti na Instagramu, jedan deo će biti ovde, naravno neće sve da se tiče samo to ishrane, jel, s obzirom da mi se dešavaju i druge stvari u životu. Ali negde bih voljela, eto, čujem feedback od vas, šta je to što biste voljeli da vidite od ponedeljka u mojim vlogovima narednih nedelja, kakvi su to recepti, jer slatko, slano, šta vas zbunjuje kod zdrave hrane, šta je to što biste volili da vam neko možda malo pojasni, kakve vrste recepata. Što se vežbanja tiče, ja nisam nikakav ekspert, ja ću vam ostaviti ponovo, Nora bi da se igra, ja ću vam ostaviti ponovo videe prema kojima ću ja vežbati, vežbaću kod kuće. Pila sam naravno zeleni čaj i to je nešto što bih volila onako da vas, sve u vas bolje upozna sa zelenim čajem, nego da vam to postane navika. Ja, ne znam da vi kažete džezva ili džezva, znam da u Beogradu kažu džezva, ja sam iz Vojvodine, mi kažemo džezva. Ja imam veliku džezvu i kada kuvam kafu uvek pravim, stavim duplo vode, jel? Jedno je za kafu, jedno je za zeleni čaj. I ja taj zeleni čaj jedan minimum tog dana, svakog dana u stvari popijem. Znači ne postoji moj dan bez kafe i zelenog čaja. Kupila sam ove vlažne maramice, zato što sam videla na demovom Instagramu da žene jako hvale ove maramice za parket. I ja kao u fazonu, ajde uzeću ih, iako što nisu bile snižene, snižene su neke druge, ali ja sam baš želela probam ove. I naravno da me privukao ovaj miris nara. A ti si možda jedna od tih, hoćemo tebe da poklonimo, a? Mnogi su govorili da se odreknem Nore, ali ja ne mogu. I ja sam u fazonu da će se situacija smiriti, posebno kada se preselimo. Realno ljudi, po pravilu ja bi trebalo za mjesec i po dana se preselim. Imamo sve i svašta. Kupila sam naravno ovu rendanu šargarepu jer je obožavam. Rukolu uvek imam, baby mix. Imam tamo neke mešane salate iz Maxija, tako da ono što je bitno da znate je da sjajno ukoliko biste mogli da u sklopu svakog glavnog obroka, to su tri glavna obroka, doručak, ručak, večera, uvijek imate povrće ili neku svežu salatu, zato što vam to jako radi na smanjenju sala oko stomaka i butina. Banane, jer ja bez banana ne mogu da živim. Limun, jer isto limunada dnevno mora bar jedna litra, litra i po. Praziluk, zatim prokelj i jedan avokado. Zašto kupujem jedan avokado? Zato što vrlo često zaboravim na avokado, propadnem i budem jako ljuta na sebe. Ovo sam vam već pokazala, lebić, lebić. Bez šećera, bez belog brašna, ovog onog, imate razne vrste. Tim kupila sam aroniju, ova u DM-u je i dalje snižena. Ovo je nešto što ne znam što sam kupila, uopšte mi nije potrebno, zato što imam namaza koliko hoćete. Bukvalno previše ih imam, ali kada sam vidjela da je beli čoko namaza, da je posan, bila sam fuzonu, ja moram ovo da probam. Zatim tamponi za moje mačke, da, da, tako je, znači, mislim, zatrebaju ponekad i meni, ali više trebaju njima za igru, jer su se svi zagubile i neke sam nosila kod Darija za njegove da se igraju. Ovaj sokić od brokolija i jabuke je također snižen trenutno u DM-u. Ovo je slatka verzija, imate i slanu. Također ovo su mi poklonili da probam u našem špajzu, u onoj radnici koju sam vam pokazala. Nora! Rešila sam da stavim ovu maskicu za lice, pošto ima u sebi i serum i noćnu kremu i dopala mi se jako zelena. Ljubičastu nikad nisam probala. O, ljudi moji, ja sam mislila da je to to sa snegom, kada ona pade još više. Ja sam započela dan sa beauty shotom. Naravno da je meni pukla kesa sa badenima. Sada ću da vam pokažem šta sam sve još to kupila, ali ovo je neka moja, lupo reći, uobičajena kupovina, ali nešto što uvek moram, jel, da imam sa sobom. Ukoliko nemam, onda pribegavam da odem lupom, kupim kikiriki, onaj koji je onako u kesicama, u prodavnicama, u Maxiju i to je mnogo skuplje nego kada kupujete
ovako, ovde je lešnik, kao što sam rekla, sve je bez soli i sirovo. I ono što mi se jako svidjelo je što imaju pistaće i što ću ja da probam da pravim mleko od pistaća, ne danas. Sad ćemo sve ovo da rasporedimo pa vam pokazujem kako pravim mleko sa ovim ovde uređajem. Ovde je ovo moje cveće koje je jadno, mislim ovo još je izdržalo, ali ovaj đurđevak, jer ovo đurđevak ili zumbulec, u biti baba ako ovo gleda, ono misli će da nisam normalna. I vidite kako lepo pada sneg, divno kroz prozor, mislim da neću napolje izaći. Ono kad shvatite da ste porazbijali previše teglica, dakle ja sam ovih imala 4, ostala je jedna, možda je još negde jedna, ne znam. Ove do duše nisam razbila i ove najviše volim. Kupila sam ih kod Kineza koji su sada zatvoreni. Prvo da vidite kako izgleda dakle ovaj proizvod ili kako god uređaj. Dakle, sastoji se iz ovog dela. Ops. Vidite, ovdje imate ove, da kažem, zupce, ili kako se već ovo zove, nožiće, zupce, bože, odakle mi ta reč. Zatim, u ovo stavljamo sve ono što je koštunjavo, stavljamo urme, stavljamo sve ono što je čvrsto. Ovaj deo ovdje nam služi da se u njemu cedi. I naravno ovdje sipamo vodu, imate maks i min, ja uvijek stavim min zato što ne mogu da popijem sama toliko mleka i desilo mi se par puta da mi bude kiselo. Kao što se da vidite, u mojoj kuhinji je apsolutni haos i ja sad nemam živaca tu nešto da vam sređujem. Pričamo samo o ovome, a danas me čeka apsolutno kompletno spremanje kuhinje s obzirom na pripremu za sutrašnji challenge i za sve ono što sam rešila da ću da radim. Dakle, u ovu posudu sipamo badem, lešnik, indijski orah, pistaće, kikiriki, ma šta god vam padne na pamet, ovas, to jest ovsene pahuljice ukoliko želite praviti ovseno mleko. Zašto su mi bitni bademi toliko? Zato što je meni bademovo mleko iskreno najsličnije mleku koje sam nekada pila, jel, kravljem. Ja sam inače u Starbucksu predno mjesec dana naručila kafu i stavili su mi kravlje mleko. Ljudi moji, ja nisam mogla popijem to. Nevjerovatno je kako je ipak moguće odvići se, to jest navići se na sve. Vidite koliko je otprilike bilo potrebno badema. Zatim na red dolaze urme. Urme su moj omiljeni zaslađivač i kad se setim koliko ih nisam voljela kad sam bila mlađa i kad mama terala da ih probam, sada kontam koliko su predobre. Kao i kod svega i kod urmi uvijek treba da gledate da ne bude dodato glukozni sirup, to je šećer, to je da nema prosto ničega osim urmi. Ja sam ove neke kupila ovdje kod mene u nekoj maloj lokalnoj prodavnici, ali imate urmi na sve strane, ne zaboravite da im uvijek izvadite, jel te, košticu. Ove su jako sočne i baš mi nekako daju određenu slatkoću mleku koju mi neke prošle koje sam stavljala nisu davale. Tako da postoji očigledno i razlika u urnama. One koje sam kupila juče u Univeru, njih ću ipak za neke kolače, ja mislim. Ja stavim dve urme, zato što ja ne volim preslatko mleko niti kafu. Znači ja sad ovdje mogu dodam lešnik, indijski orah i njega ću i dodati. I to ću dodati samo par komada, evo vidite bukvalno koliko, jer mleko bude kremastije, ali ukoliko pravite krimer preko ovoga ili preko bilo čega, savjet je da se stavi indijski orah u toplu vodu i samo sa indijskim orahom da se pravi jer on jeste realno najkremastiji i najkaloričniji. So, dakle ja stavljam ovu, ovo nije himalajska so, ovo je što ja kažem ibicajska so sa Ibice, stavim dosta soli, znači bukvalno stavim, možda će vam delovati čudno, ali so se ne osjeća, a so je ta koja na neki način konzervira mleko i pomaže vam da mleko što duže traje i ja uvek stavljam cimet. Znači bez cimeta i to sve ide u vodu. Znači sve te stvari, žao mi je što ne mogu da vam snimam onako kako ja zamišljam, ali ljudi za mjesec, dva bit će i to. To je jedan ključni moment, to je kako se ovo stavi u ovo. Ja sam tu imala malo zezanja, to mora ovako da škljocne, vidite, ne sme da otpada. I imate close, open. Sada je
kako treba. Sad ovo radim s jednom rukom, neću moći, ali bukvalno ljudi, nema ovdje sad neke, ne znam, nije nauke, vidite, čim je ovo zazelenalo ovdje, znači da je kako treba i kliknete kravicu, evo je. Ona ima tri kruga, kada završi sva tri kruga, mlijeko je gotovo. Sad drugi krug. Kada kravica više onako ne sija kao luda, nego je samo zelena tačkica mirna, znači da je to to. Pripremite flašicu u kojoj ćete držati mlijeko, ja držim u ovoj Ikejnoj, i pripremite u posudu. Ocedite dobro ovo. Međutim, ne morate sad zbog zna koliko da se trudite, zato što ćete to svakako ovdje cediti. Napravljeno je tako da ovo ovdje savršeno leže, vidite, i samo spustite i ostavite da se ocedi. Uzmete svoju flašu, ja moram da vam pokažem kako ova struktura izgleda. Pogledajte vi ovo, predivno, predivno. Bože pomozi da ne prospem. Imate sveže mlijeko za bukvalno 5 minuta. Živjeli! I kafica je tu, meni je dalje Christmas mood, pada sneg, zašto da ne? Sad čekajte da ove uši sklonimo. Po pravilu treba prvo sipati biljno mlijeko pa kafu, ali pošto ja sad nisam baš mogla po pravilima, ide prvo kafa po mlijeko. I ljudi, evo jedna savršena kafa, pogledajte vi ovu penu, pogledajte vi ovo. E sad ljudi, prošlo je nekih 15 minuta, sad da vidite šta se dešava. Dakle, mi smo ovdje stavili da se ocedi ovaj deo i kao što vidite tu ima još mlijeka i ja ću to mlijeko normalno ovdje da prebacim. I sjećate se ove teglice, dakle u nju ću sada da stavim ovu pulpu koja je ostala. Znači ja sad ne mogu ovo da vadim da vam pokažem. Evo ga kako ta pulpa izgleda, često me za nju pitate šta je to i vi na Almond kao stranici imate milion načina kako se ta pulpa može iskoristiti. Za pravljanje kolača, hlebova, kuglica onih zdravih. Ja najviše iskreno koristim za overnight oats, ali apsolutno sve zavisi. Možete za što god hoćete i preukusno. To bi vam bilo to o Almond kao aparatu. Ako imate neka pitanja, pišite mi ispod ovog videa. E, da znate, dakle, odakle Ines vežba, od Pamele i dalje vežbe njene, i kada odete na njene highlights-e, ovdje imate za prvu nedjelju, beginner friendly, to sam ja. I idemo! Inače, patike za trening su mi, patike koje uopšte nisu za trening, ali su meni najudobnije moguće, ali bih voljela dobijem od vas preporuke šta je to što je u stvari najbolje i najudobnije za treniranje. Ljudi moji, meni je bilo ekstra, znači shvatila sam da mi je kondicija skandalozna, tu i tamo noge su mi još jake, ali trbušnjaci, stomak, katastrofa. Ima neka vežba gdje se nešto prevrćete unazad, ono kao da idete kolut unazad. Ja sam tu vežbu mnogo volela i Pamela je stalno forsira, kao za donji stomak. Ja sam se jedva prevrnula unazad. Znači, Bože me sačuvaj. Tako da eto, imam ideju da na Instagramu pitam ljude večeras da li žele da zajedno krenemo i ovaj njen challenge. Pa ću ja sutra ponoviti ovo vežbanje jer je to kao na 7 dana. Tako da, ukoliko ste i vi svi zainteresovani, a nemate Instagram, ja ću vam ostaviti ispod ovog videa njen profil, pa tu možete bar otići i vidjeti njene highlights-e i kako idu programi i videi i sve ostalo. Ali mogu vam reći da koliko god da mi je bilo jako teško da krenem i da sam pronalazila izgovore da sredim kuhinju, da sredim ovo, da sredim ono, da se sad stvarno ekstra osjećam. Idem da operem kosu i da stavim Olaplex trojku.
pa da onda ostavim Olaplex jedno pola sata na kosi, pa ponovo u kadu i mislim da ću tada da vam odjavim moje video i da ga editujem. Ljudi, okupala sam se, stavila sam Olaplex na glavu, to jest na kosu i zapisujem ovdje sve što mi pišete na Instagramu vezano za challenge, jako interesantne odgovore imam. Ono što mi je me zaintrigiralo je da mislite da je zdrava hrana skupa, a u stvari je mnogo skuplje hraniti se nezdravo, vjerujte mi. Tako da se jako radujem da vas pre svega naučim nekim stvarima i kako birati hranu i kako prosto bolje jesti, osjećati se zdravije, imati lep ten, lepu kožu, vjerujte, sve ide iznutra. Ljudi, ja se ovdje odjavljujem, znači ne znam što su mi ovako crvene oči, vjerojatno od vrele vode. Idem da editujem moje video, tako da vadim memorijsku karticu, ovo će već izaći danas za nekoliko sati, a onda sutra krećemo sa challenge-om i naravno sa raznoraznim aktivnostima koje će biti kroz nedeljni vlog, neće biti samo o tome jer znam da postoje ljudi koje to prosto ne interesuje i hvala vam svima koji ste gledali do kraja, nadam se da ovaj vlog nije bio predosadan pošto me nije bilo par dana ove nedelje jer stvarno nisam bila ni za šta, ali kao što vidite energija mi se troduplo vratila bukvalno. Ljubim vas i vidimo se uskoro u novom videu, ćao! Sofija, sela si mi i na laptop i na telefon. Ja bukvalno nemam kako da radim sad. Sofija? Ja sad još ako legne, ja ću se ubiti. Sofija, pa treba mi i komp i telefon. Sofija? Joj, okej, tvoje je.